Ćao, pa ne, biram ovde pomoćnika za Miki Groma, to se zove, razumeš, kao asistent. Pa ništa, ja i Branislava, Miki spava, znaš da on nema pojma šta je asistent, te strane reči izrazi on ne prepoznaje, on samo zna šta je kulen i kobasica i suđuk. Da, takvi su svi iz tog kraja, da. Ovo je iz Malovana, jedno divno mesto na Kupresu, tamo je jako lepo, -1000, razumeš? Da, ništa, vidi, moram da te pozdravim, dogovorit ćemo se, Branislava mi je nestrpljiva, pa čao. Sledeći! Dobar dan, predstavite se. Ja sam Đurca Vrtipaški. Kako? Jo, Đurica, Napolje. Napolje, ne može Đurica, ne može. A ja što? Ne može. Ko još ima ime na estradi? Đurica. Da, Đurica, malo je... Ne, izađite ću. Jeste, malo je ime, malo... Đurica, rimuje se sa kožurica, može svašta da mu sve prilepi, razumeš? Takav čovjek... Svi će da mu se smeju, ne može, znači to niko ne dolazi ovdje. Treba crni da ga prozivam. Sledeći! Dobar dan. O, dobar dan, izvolite. Devojke, ne primamo, možete slobodno da idete. Molim te, Branislava, sačekaj da čujem, znači, šta znači, mlada dama, znači... Kako je vaše cenjeno ime? Eleonora. Eleonora, znači Eleonora. Divno ime, Eleonora, da li mogu dobiti curice malena broj vašeg mobitela? Šali se, Nuna, šali se. Eleonora, šta ste vi po strukturi? A po struci mislite? Da. Ja sam diplomirani profesor kvantne fizike. To nešto za film. To je za frizera, frizer. Luna, opet mi mršavi dovodiš ove gospođe. Gospođe, molim vas, pa nemojte. Ne, sačekaj, samo nešto molite, sačekaj da pitam gospođu, zašto ste se, molim vas, prijavili, tako mislim? Pa 7 godina ne radim na birovu sam. Da li vi znate šta je backstage? Backstage? Da. Prostor gde se, iza scene, gde se umetnik odmara. Kakav umetnik? Jer ja tebi ličim na umetnika. Jer ja sviram klavir sa ovim težačkim rukama. Ajde, molim te, nemaš ni personality, taj ni outfit, kako kaže Branislava, i ajde, izađi, idi kući, lepo tamo gde si bila i došla. Eleonora, čaos, Eleonora. Kako možeš da odbiješ profesoricu kibernetike, bre, vola jedan. Sljedeći, sad izaberi nekog dobrog da može da vuče onaj bas bubanj, da bude jako konj, razumeš, ali da ima ono, znaš, veze se strane. Važi, Nuno, važi. Ja. Zdravo, dečače. Zdravo, momak. Kako se ti zoveš? Ja sam Mile Šuput iz Livada, ali tu više kladnje su moji svi mesari. Jo, sledeći. Mesar. Pa, brate, on nema pojma sa estradu. Užas. Šta mi, dečko, znaš ti šta je uopšte backstage, mislim? Pa slušaj, mene se jako dojmi, momak. Nekako nema ono foliranje, znaš, ja sam ovo ono. Nekako je prirodno, sentimentalistički me se bez dojmi, mogu ti reći. Brate, Miki... Emocija mi radi, znaš. Osjećam ga. Ako ovog izabereš, ubiću se, odmah ću se ubiti. Branislava, nemoj... Slušaj, pa mene je baba iz Kladnja, čovječ. Ej, slušaj ti, Šuput, jel ima još u Kladnju ona muška voda dole, ona na ovom potoku ispod? Mi smo kod deca, to su nam govorili, ako se zapiramo da će nam biti onda, razumeš? Više radove kući. Da, muška voda, a? Ima. Ajde ovako, slušaj ti. Tebe će lepo lično Miki da pozove. Razumiješ, na još jedan krug razgovora. Ajde. Zdravo. Čao, dečko. Kladan, pozdravi Kladanje. Bože, Branislava, da li je ovo moguće? Ovo je strašno. Odbio si profesoricu kvilerbetičke fizike. Pa slušaj, Nuno, pa si vidio kako je on prirodan. Pa to je momo, to je ljudina, bre. Samo zato što je iz Kladnja, ti si ga se dojmio. A sentimentalistički se me se ne dozvati. Zar je to moja krivnja? Što sam tražio tebi najboljeg.